Žarko Ranđelović, učenik gimnazije Svetozar Marković, koji je pre više od dve godine osvajao brojne nagrade na takmičenjima matematičara i osvojio zlatnu medalju na Svetskoj olimpijadi, završava drugu godinu na prestižnom univerzitetu Cambridge. Da ne kvarimo utisak pričom s kojom teškoćom je Žarko odlazio na takmičenja jer niko nije hteo da finansira njegovo putovanje, uz kakve probleme je stigao do Cambridgea, da mu je retko ko pomogao osim majke, kako je umalo izgubio jer nije imao para da ode na polaganje prijemnog, kako se sam izborio za stipendiju, da ne kvarimo utisak ružnim stvarima, kažem, ako je to uopšte moguće, jer Žarko Ranđelović je naše dete iz Niša koje završava Cambridge. Žarko, pa kako je tamo na Cambridgeu? Dve godine se nismo videli. Pa super je. Dakle, dve godine, toliko sam i završio. Sada imam još treću godinu za osnovne studije, tamo ima samo tri godine, i onda jednu godinu za master studije, najverovatnije ću nastaviti doktorske studije kasnije. Znači, uradit ćeš sve ono što smo se nas dvoje dogovarali, snovi su bili veliki, Žarko, ali vidiš, snovi se ostvaruju, jesi bio srećen kad si otišao tamo? Pa jesam, definitivno, pogotovo kad sam... Ne kad sam saznao da ću da odem tamo, nego kad sam stvarno otišao tamo i video kako je tamo, nisam mogao da verujem, mislim. Nije da sam ja očekivao nešto loše, ja nisam znao što da očekujem, samo sam mogao dobro da očekujem od najboljeg univerziteta na svetu. Ali kada sam otišao tamo i upoznao mnogi ljudi iz raznih delova sveta, sa ono, veoma sličnim interesovanjima kao ja, gotovo nisam verovao da postoje takvi ljudi, ali eto da, i pružava mi se prilika da se družim sada s njima veoma često, manje više vidimo svaki dan. Kažeš, gotovo nisam verovao, što znači, odnosno ja čitam između redova da si ti bio oduševljen. Šta je to tamo što te oduševilo? Pa oduševilo me koliko su ljudi fini, kulturni, to zaista nisam imao baš prilike puno da vidim pre toga. Oduševio me i sistem. Oduševio me kako oni rade sa studentima. Postoji tamo nešto što nigde ne postoji, a to su supervizije, i to jest kao konsultacije, ali to se radi jedan, ne mora profesor da bude, može i student doktorskih studija, uglavnom neko ko se veoma dobro razume u taj predmet, radi sa dva studenta po sat vremena na svake dve nedelje. Dakle, mi nemamo ispite u toku godine, nego imamo samo neke domaće zadatke. Svi ispiti su na kraju godine u nedelju dana, četiri ispita i to je sve. I to je jedino što utiče na ocenu. I ima samo jedna ocena. Tako da, ono, ne može da se radi... Ne može da se uči kampanjski, jer to. Na ispitima ima sve i ne možeš ti ni za nedelju, ni za dve nedelje da naučiš sve što treba. To praktično znači, Žarko, ti na ispit dolaziš onako protokolarno, prosto da proverimo ono što sam znao tokom čitave godine. Pa manje više da, tako, to je idealno i tako se generalno radi. Ti pre toga radiš domaći, vidiš i radiš neke dodatne vežbe. Ali to sa profesorima je veoma dobro, to jest, te supervizije su veoma dobre zato što, na primjer, ako se neko želi više da nauči, ti možeš da pitaš samo supervizor, možda mi daš neke dodatne zadatke, ono, da ja istražam neke svoje stvari, i ljudi to rade, ima ljudi što to rade, što praktikuju. Znači, ukoliko želiš da se usavršavaš, da znaš više od ostalih studenata i od onoga što treba na fakultetu da se nauči, ti pitaš i učiš. Da, možeš, ti pitaš stručnjaka, mislim, pogotovo, ne znači uvek da će supervizor iz tog i tog predmeta baš da bude stručnjak u tom i tom predmetu, možda će biti u nečemu veoma, veoma povezano, ali veoma često hoće, baš će biti stručnjak, mislim, i on je čovjek možda koji to radi od 30 godina i on može sve da ti kaže o tome, mislim. Vidim da ti se dosta toga dopalo, odnosno da ti se tamo dopada. Ima li nešto što ti je teško, što ti je bilo nekakav kamen spoticanja, jer ovde nisi naučio, nisi savladao? Je li bilo nečeg teškog? Pa, ne mogu ja da kažem sad da je bilo nešto
teško baš, ali bilo je nešto što po čemu su mnogi drugi studenti imali ogromnu prednost odnosno na mene, a to je što su oni došli čak i sa nekim dodatnim predznanjem, mnogi od njih. Ne svi, i čak ne, ni većina, većina nije. Ali, pošto sam ja u tom Trinity College-u, imam novo college u Cambridge, ja sam u tom najboljem za matematiku, tu od onih koji se družim ima dosta njih koji su tako došli. A i generalno, što se tiče, na primjer, same engleske, još nekih drugih država, sistem je malo drugačiji, tako da oni, što se tiče oblasti koje obrađuju u srednjoj školi, tako da i tu su oni, na primjer, radili nešto, ja nisam, ja radim nešto, oni nisu, i tako dalje. Ali, u principu, jedino to, ja sam morao malo da se uhodam u to, da malo dodatno naučim ono što nisam unapred radio, mislim, što nije potrebno, ali... To je jedna od stvari, to je jedina stvar matematički, a generalno ja sam bio dosta i povučen što se tamo, na primjer, dosta ispravilo i to je jedino mesto gde se zapravo to ispravilo. Ti si to ispravio u hladnoj Velikoj Britaniji, tamo su hladni ljudi, a ti si postao meni i sada govorljiviji i komunikativniji. To mnogi misle da oni jesu hladni ljudi i sad oni u jednu ruku, pa dobro da jesu, ali u principu ti možeš s njima da razgovaraš i oni su čak veoma često dosta fini nego što bi čovjek uopšte očekivao. Nismo uopšte očekivali to, zduše možda i tako uglavnom u tom Cambridgeu, a ne u celoj Britaniji. Ali u principu ima dosta, ono, oni, zaista, mnogo mi je lakše se družim sa... Litvancem ili Holanđaninom ili tako nekim od Britanaca, čisto zato što su više komunikativni prema meni, ali opet ima i dosta lošu predstavu, mislim da ljudi imaju o Velikoj Britaniji, mislim i o ljudima tamo baš. Reče na početku, spomenuo si 3 godine osnovne studije, pa onda slede sve one stepenice. Ti nameravaš da ostaneš do kraja. Meni si obećao, sećaš se svojevremeno, otići ću na olimpijadu, bit ću najbolji i bio si. A obećao si mi da ćeš jednog dana postati naučnik. Kako vidim, ti ćeš to i biti. Pa najverovatnije, mislim, ja nije da sam siguran u to, ali trenutno ne vidim nešto drugo što bi se desilo. Tako da, verovatno će biti to, ali opet, ima još 2 godine, završim osnovne studije master, pa onda ćemo da vidimo dalje. A čak i kad završim doktorski studij, mogu neke stvari se promene. Ali, ono, postoji velika šansa da tako ostanem. Možda ne ostanem tamo, baš tamo, a možda se i vratim tamo. Ima raznih kombinacija što se pružuje matematičarima. Ali, da, ono, to je to u principu. Ja sam ovog leta radio jedan projekat tamo sa jednim profesorom koji mi je kao supervizor za taj projekat kod koga sam išao. On mi je dao, dakle, neki pa skup zadataka, recimo, koji ja treba da pokušam da eventualno napravim neki napredak u tim zadacima, ali ono, to je dosta i teško, zato što to su već matematičari, ozbiljni matematičari pre mene to radili i nisu uspevali. I on mi je dao taj, ja sam ono, pokušao nešto, neke rezultate sam izvedušao, oni su već bili ranije izvedi. Ali to je trebalo jedno 2 meseca. Jer prilike tako izgledaju i doktorske studije. Ja sam svakih 5-6 dana se viđao s njim, sa mojim idejama, kako, šta bi ovde moglo se uradi i tako dalje. On mi kaže njegove komentare i to je to. I onako, relativno mi se sviđalo to i možda ću tako da nastavim.
Sad ću ja malo da čačkam po tvojim snovima i da te pitam gde ti sebe vidiš. Vidim ja tebi da je ceo svet postao tvoj dom i tebi je sasvim svejedno gde ćeš biti, važno je da postigneš svoj cilj. Gde se vidiš u budućnosti? Pa, mogu da kažem da se vidim da ili trenutno osim toga da ostanem da radim, da istražam nešto u matematici, ne vidim nešto drugo konkretno, ali ima i određenih kompanija gde može, koje sam saznao, za koje sam saznao u Engleskoj, naravno, gde su dosta dobre, gde ima dosta dobrih mogućnosti za, baš za matematičare. I baš se traže matematičari. U principu, najverovatnije vidim sebe gde se apsolutno najviše traže matematičari. Neću da uzem nešto levo, mislim. To je skoro sigurno. Ali što se tiče države, eto već zaista ne znam. Meni je, na primjer, ja mogu da ostanem u Englesku, međutim, mogu i da, i verovatno mi se i pružuju takve mogućnosti, zavisno od toga koliko budem bio dobar na njih 4 godine. Međutim, mogu i da, verovatno ću moći da odem u Ameriku, gde, što bi bila možda čak i dobra ideja, jer moj brat živi tamo, on je inače diplomirani inženjer građevine, tako da, i ima posao u svojoj struci, uspešan, dakle, tako da možda i budem živo kasnije s njim, pošto kod nas je razlika onako 10 godina, tako da smo veoma malo vremena ranije provodili zajedno, mislim, kada on ima 20, ja imam 10, a kasnije se to menja već. Još nešto bih ja dodala o Žarku, koliko da se stekne utisak ko je on. Na prijemnom na Kembridžu je od 236 najboljih iz čitavog sveta bio 16. Na drugoj godini bio je 15. Na Kembridžu postoje 4 ocene. 1 kao najviša, 2-1, 2-2 i 3. 35 koleđa je na Kembridžu. Žarko je na najprestižnijem Trinity koleđu na kojem je predavao Isaac Newton, a predavač danas je Stephen Hopkins. Samo 30% studenata od svih pobrojenih koleđa zaslužuje ocenu 1, odnosno najbolji. Žarko je u tih 30%. Treba li da još nešto kažemo o Žarku Ranđeloviću?